Dame i gospodo, otvaram 107. sednicu odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. U sednici prisustuje 13 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Pored članova odbora sednici prisustuju i gospođa Nela Kuburović, Jovan Ćosić i Zlatko Petrović iz Ministarstva pravde. Ja ih pozdravljam. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Usvajanje zapisnika 106. sednice odbora, prva tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku koji je podnela vlada, druga tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o dopuni zakona o sudijama koji je podnela vlada. Ko je za predloženi dnevni red? Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 13, glasalo 13, ukupno 13. Konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio predloženi dnevni red. Pre prelaska na odlučivanje o tačkama dnevnog reda, predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika 106. sednice odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Molim da se izjasnite ko je za. Zaključujem glasanje. Za 13, glasalo 13, ukupno 13. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio zapisnik sa 106. sednice odbora. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Na predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku podneto je ukupno 97 amandmana. Amandmane ste dobili u materijalu i ako se slažete da ne čitamo svaki amandman pojedinačno, moj predlog je da, ako se kolege iz Ministarstva pravde slažu, da ocenimo da su ovi amandmani na predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Mislim da niste imali nikakvi primedbi. Dobro, zahvaljujem se. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da su amandmani koji su podneti na predlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 13, glasalo 13, ukupno 13. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o dopuni zakona o sudijama. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 7 amandmana koje ste takođe dobili u materijalu. Moj predlog je da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da su ovi amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 13, glasalo 13, ukupno 13. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sa tačkama dnevnog reda, zaključujem sednicu.